Cracker D came into the room. Morali un portice. Ajoj, Vujmar, ajoj. Da, uopšte. Ajoj, nešto Opet nije u imamo redu. problem, da. Nešto nije u redu. Nešto stvarno nije u redu. Vratili smo se 2 godine unazad, tri. Nešto nije u redu. 10, da. Znate šta je bilo, otišao sigurno za novu godinu neka pričica, ovo ono, poslije to kao ćemo igrati date, morat ćemo opet date, prisjetili se starih pobjeda. Ajde. Prisjetili se starih pobjeda i sad instalirali daticu. To, pa eto, kad je Vurme? Stari. Kad su bili najjači u Banja Luci. Pa da, 100%. Pa eto, kad je Vujma bio online prije toga. To nije Čupovaca, da nije onda. Oš, znači, ku, nešto ti baka banca. Znaš, to nije iz donjeg.